Ekipa, dobro jutro Vojvodino. Spremam vam za sutra mnogo toga korisnog i zanimljivog, a razgovarat ćemo i o sledećim temama. U toku je Svetska nedelja dojenja, a koliko je važno pružiti podršku mamama, razgovaramo sa načelnicom službe patronaže Novosadskog doma zdravlja. Dokle se stiglo sa radovima na obnovi Vršačke kule, koju je oštetila jaka banatska košava. Ne propustite Dobro jutro Vojvodino, sutra od 6:30.